na sve vas upljenima što smo uradili ovaj rezultat. Mi imamo 500 glasova više u odnosu na prošle izbore. Ja sam ponosan na svakog od vas koji smo učestvali u svojome umu. Svi ostali koji su zatajili, nek se brinu. Mi smo odradili naš posao, ono što je bilo do nas miljaka, mi smo radili. I zato ljudi, radujte se, mi smo pobjedili. Front 4800, Pokret Evropa sa 4500, DPS 2300, Demokrate 1700 i Bošnjačka stranka 1300. Thank you.